Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Najava za 225. epizodu serije Emanet je tu. Jaman mahnito pokušava da nađe doktor koji traži njenu lokaciju. Zuhaliju daje instrukcije da uništi telefon i da nađe lokaciju gde je niko neće naći, a Jaman pronalazi doktorku i autom joj se ispreči kako ona ne bi mogla dalje da ide i trči za njom. Ali je naša osoba koja je povredila Duiginu sestru i pita ga šta je desilo se za tom devojkom, a on govori da je ta devojka umrla. Duigu se u tom momentu hvata za glavu i počinje da plače. Seher je spakovala svoje kofere i napustila vilu Kirimlijevih, a Jaman trči i govori da ne napušta tu vilu i da će joj ispričati sve. Doduše to je rekao sam u sebi, a ostaje da vidimo da li će sudbina da stane na njegov put i da napokon susretne Seher i kaže joj celu istinu.